Kaže, meni Bog mu dao. Kaže, meni gospođo, kaže, koliko imate godina? Ako čuvate, imam 60 nešto. Pa kaže, imam ja toliko, kakvi ti. Sad ti opet autobus ide. A jednom ja stajala onda. Dok ja dotrčala ovde, on meni otišao u sun. A znaš onda kad sam soran pozvala. Sjeća se ti kad si pričao meni, mami, kako si ti naljuti se na mamu i odeš u Vrnjačku banju. U Koviljaču. I kaže, slušaš muziku i kako ti je lepa Lukić sedela u krilima i pevala. Znaš? Pa lako je vidi dečaška glupa, a oni vidi da pa je zajebavaju, oni mladi. Slučaj neka ludosti, ja imam bolje ono gore. Kad ti si imao 25 godina, na 30, lagat ću te. A tata bio lep, pa onako lutka. Lepa Lukić bila, tata, čekaj. 47, 46, 45. Ja bila dete, more, ti si bio na mlad. Ti si imao 40 onda, a majka imala, ti si imao 45, majka 35. Bili mladi ljudi, je bila dete. Ma čuti, eto glupa ko noć. Pa čekaj, lepa je stario? Nije. Ti si tata stario od lepa. A i vera ko devojka, lepa Lukić.